Velika Britanija i Europa ulaze u novu fazu odnosa sa Sjedinjenim državama, fazu nepredvidivosti. U centru pažnje su dve tačke, Ukrajina i Grenland. I obe pokazuju koliko je politika administracije Donald Trump teško predvidiva. S jedne strane, evropski lideri, uključujući britanskog premijera Keir Starmer, jasno su poručili Washingtonu da su ideje o Grenlandu apsurdne i kontraproduktivne. Poruka je diplomatska, ali jasna. Budućnost Grenlanda pripada njegovim stanovnicima. S druge strane, Ukrajina. Tu Europa vidi prvi ozbiljan pomak Amerike ka dugoročnom angažmanu. Prisustvo američkih izaslanika na sastanku takozvana koalicije voljnih u Parizu smatra se prelomnim signalom. Po prvi put se ozbiljno razmatra američki vođeni mehanizam nadzora primirja uz korištenje satelita, dronova i obavještajnih sistema. Drugim rečima, Amerika bi mogla ostati deo bezbednosne arhitekture Europe. Ali pitanja ostaju teška. Može li se mir uopšte postići? Da li bi Ukrajina morala da se odrekne teritorije? I da li će evropske zemlje poslati trupe na teren? I na koliko dugo za London je jasno jedno? Ovo nije kratkoročna odluka. Ovo je obaveza koja nadživljava vlade i predsjednike. Kako jedan britanski zvaničnik kaže, bezbedna Ukrajina znači bezbednu Europu, a bezbedna Europa znači bezbednu Britaniju. Ali najveće pitanje ostaje, da li je ova američka nepredvidivost samo epizoda ili nova realnost?